Nešta? Šta? Da je prilika. Šta da je prilika? Ne biti oprostija. Ma nemoj. E pa da znaš, neće da bude prilika. Skupila, pred ocima svetim igru molila, a ti si da izišla iz same komore, da zavodiš duše pogane. Reci sad, koliko bilo je do sada takve prilike. Reci sad, koliko bilo je do sada takve prilike. Svati